Pozdrav svima! Dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jednu postnu pitu po receptu rukumiskih monahinja. Nadam se da će vam se dopasti, pogotovo onima koji poste uskršnji post. Verujte, toliko je ukusna, ja sam je već isprobala, da i oni koji ne poste rado će pojesti ovako nešto, jer je ovo jedna jedinstvena pita sa sočivom ili lećom, koje kako zove, sa šampinjonima. Uostalom vidjet ćete, ostanite sa mnom na kanalu, pita je zaista predivna i preukusna. Sočivo je izuzetno zdravo, zato hajdemo da krenemo sa receptom. Stavila sam u posudu 1,5 litara vode. Ovdje imamo čišćeno 300 grama sočiva i opranog. Stavit ću u vodu. Zatim dodajte jednu kašičicu soli i pustite da se sočivo skuva, da smekša. Ako radite sa zelenim sočivom, njega ćete morati da skuvate, a ako koristite crveno sočivo, njega možete uveče potopiti 2-3 sata da odstoji u vreloj vodi i njega ne morate kuvati. I jedno i drugo je ukusno i zdravo. Sačekat ćemo da se sočivo skuva, pa ćemo onda nastaviti dalje sa receptom. Nakon što sam skuvala sočivo, stavila sam da se ocedi. Obavezno malo operite ga ispod hladne vode, da biste skinuli onu boju koju sočivo ispusta. Uzet ćete ovako jedno 200 grama prazi luka, stavite u jedan tiganj, dodajte jednu glavicu crnog luka. Prazi luk i crni luk propržite, kao što rekoh, na ulju, na jednoj umerenoj temperaturi. Na pola proprženom luku dodat ćete od 350 do 400 grama izrezanih šampinjona i nastavite dalje sa prženjem sve dok višak tečnosti ne ispari iz šampinjona. Zatim ćete dodati odceđeno, sjedinite to. Zatim ću dodati začine. Začine dodajte po svom ukusu, vrstu i količinu začina. Ja ću dodati ovako so, biber i začinsku crvenu papriku. Pustite jedno par minuta da se otopi i sjedine začini sa mesom koju ste pripremili za pitu i ostavit ću da se ohladi. Za to vreme ću zamesiti testo. Krenut ću da zamesim testo. Ovdje imam 600 grama brašna. Napravite jedno udubljenje u sredini. Stavit ću 15 do 20 grama kvasca. Imam 300 ml vode. Stavite u sredini malo vodu, jednu kašičicu šećera i stavite jedno 50 ml ulja. Razbijte rukom kvasac, dodat ćete jednu kašičicu soli, lagano dodajte vodu i zamesite jedno testo srednje čvrstine. Nakon što ste zamesili testo, lepo umesite na pobrašnjenoj površini. Zamešano testo je lepo umešano, podelite na 10 do 12 manjih jufkica ili loptica. Stavite brašno na neki plato, neki tanjer veći. Svaku lopticu oblikujte u jufkicu i ređat ćete ovako na jednom tanjiru. Preko formiranih jufkica stavite malo brašno i pokrite nekom kesom, krpom ili folijom i ostavite da odstoji bar jedno 15 do 20 minuta. Za to vreme će se i fil kojim ćete filovati ovu pitu prohladiti. Nakon što je testo odstajalo, uzet ćete jednu jufkicu, stavite brašno i na pobrašnjenoj površini razvući ćete jednu koru koliko možete veću.
Podmazat ćete ovako tepsiju i ovo je sasvim dovoljna veličina kore zato što je ovo kvasno testo i onda ne možete mnogo oklagijom da ga razvučete, ali sasvim je dovoljna ova veličina. Zatim ćete uzeti fil koji se prohladio i rasporedite po celoj površini kore. Zatim ćete uzeti oklagiju, stavite na samom početku, prebacite koru i zavite i oklagijom. Evo ovako. Nakon toga sakupite ovako i na jednoj strani ćete izvući jednostavno oklagiju. Evo ovako izgleda. Vidite. Možete zaviti ovako u krug. Uzet ćete tepsiju koju ste pripremili i stavite u središnjem delu. Evo ovako. Narednu koru ćete isto razvijati i samo ćete ređati u krug svaki deo koji budete pripremili. Evo kako izgleda pita. Uključila sam rernu da se zagreje na 200 stepeni i sad ćete samo odozgo malo staviti ulje. Ako vam se čini da vam je unutra malo posna, možete i unutra preko kore, kad razvijete koru, pre nego što nanesete fil, možete isto dodati malo ulja. Čim se bude zagrejala rerna, ubacit ću na pečenje i vidjet ćete kako izgleda ova predivna pita, posna, a verujte, jako, jako ukusna. A dragi moji prijatelji, pogledajte kako izgleda ova pita. 35 minuta se je pekla na 200 stepeni i gledajte kako je to jedna zaista predivna pita, iako posna. Pogledajte ona kako izgleda. Spolja je mekana, iznutra mekana, prepuna fila. Verujte, i onaj koji ne posti, kad bude probao ovako nešto, garantovano će mu se svidjeti. Ja se nadam da će vam se dopasti ovako nešto i da ćete, dragi moji prijatelji, isprobati. Pogledajte kakva je to zaista pita. Vidite kako je to mekano, kako je to sočno. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Jedna domaća pita, posna, prepuna fila, koja se samo može poželeti. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom.